Pa gde si bre, ja te čekam bre. Pa dođi kod tog dede da vidiš šta sam ti napravio. Dođi da vidiš. Pa dođi da vidiš šta ti deda napravio. Dođi da ljubi, ajde ljubi dede. A drugi? A drugi? Ajde pa ćeš da vidim. Neće, pošto je vidim. Neće. Dobro, sad će skloni deda da dođi ko mene da crtate sunčicu. Da crtamo sunčicu. Ovo, da crtamo sunčicu. Staro, deda ti je već nacrtao da te obraduje. A sad ćemo da obojimo. Hoćemo da obojimo. Daj da obojimo. Daj, ostavi. A nismo poneli bojicu. Pa može Staro, sad. znaš ti da nacrtaš sama? Ona hoće sama. Čiča, pravo. Je li upecala ribicu? Pita je. Je li sunčice? Jesi uhvatila jednu ribicu da pržimo i da večeramo? A nisi ni uhvatila, vidi da imaš štap. Ja mogu... Još se nije uhvatila, je li? Ali još jednom štapet za ribu i dosta je. Evo ga štap, evo ga riba. Ti ćeš tu da pišeš. Hoćeš da nacrtaš onu sunčicu. Ajde da nacrtamo sunčicu. Da gledamo i da je nacrtamo. Važi. Drži ti, a deda će da ti pomogne. Evo ovako. Ovako ćemo zajedno. Evo, nacrtat ćemo mu kravatu. Ovo je lepša kravata nego što je tamo. Drugu. Hoćeš da ti pomognem da nacrtaš? Nima ni drugo. Hoćeš da ti pomognem da nacrtamo i drugu? Pomogni mi. Upalio svetlo. Da vozi deda vidi. Da vozi. Hoće se dedom da se vozimo zajedno. Da. Idemo zajedno. Vidi gore onaj avion kako je lep i veliki. Vidiš kako ide da sleće. Jel vidiš? Vidi kako upalio svetlo. Eno ga. Baš je veliki i lepi, ide da sleti i onda mi idemo posle kod njega da se popenjemo i da poletimo, jel vazi? Da. Zajedno, ja i ti. I idemo na more. Idemo na more s avionom. Ajde, može da idemo. Ćao, tata. Vidimo se. Saro. Ćao, vidimo se. Ćao. Saro, papa. Ćao, kaži Saro. papa. Kaži Saro. papa. Mama. Pa neće da ode, nego kao. Čekamo po te. jabukice. Idemo da ti donesemo nešto. Ide da ti donese jabuke. Čuvate deda. Da vazi, kaži ćao. Evo ti ponesi, idemo unutra da vidimo jednu lepu slikicu. Hoćemo? Da. Ajde, idemo. I sunčicu nisam. Neka, ajde poneću ja sam da ponesem. Evo, Zajedno. ajde zajedno idemo da vidimo nešto lepo. Polako. Polako. A znaš kako se ovaj čika ovde preziva, ovaj ovde što je na slici? A? Znaš kako se preziva? Vidiš, ima mač. Znaš kako se preziva? Karađorđević. Kao i ti. Znaš? Isto se preziva si Karađorđević. Da. Jel se prezivaš ti Karađorđević? A? Jel da, Lokice? Da. Znači ti imaš od ovoga ovdje čike na slici imaš potomstvo njegovo si. Znaš? I ti si Srpkinja kao što je taj deka Srbin. Znaš? Napravio srpsku državu. On se zove... Karađorđević se preziva, a zove se Đorđe, crni Đorđe. Ne. Đorđe se Ne. zove.
Jeste, kao i tvoj tata što se zove Đorđe. A onaj drugi deda, znaš kako ti si zvao? Tomislav. A ona druga baka? Zove? Linda. A druga ti je baba? A druga baba se zove Bilja, a ona druga baka se zove Linda. Zna se. A deda se zove Tomislav Da. Karađorđević. Jer zna se. Ovo predivno mesto, to jest selo Višecova, gde se u ovom momentu nalazimo, posebno je urezano u moje sećanje i u moj život, jer tu sam rođen, tu sam napravio svoje prve dečačke korake. Odrastajući kao dete, se formirajući u ovom predivnom ambijentu, gde je tišinu remetio samo zvuk ptica, povremeno je taj zvuk prirode remetio jedan drugi poseban zvuk koji je bio proizvod jednog nebeskog tela koje je letelo nebom iza sebe ostavljajući beli trag. Malo sam se kao dete čudio šta to može biti, šta je to što gore leti i drugačije se čuje od ovih šumskih ptica. Saznanje o tome sam postepeno počeo da dobijam vremenom od svog strica koji je završio vazduhoplovnu školu podoficira i koji je bio na službi na aerodromu u Puli. On mi je pokazivao fotografije i slike svoje službe gde je komunicirao sa njegovim kolegama, pilotima i postepeno sam počeo da se interesujem ko su ti ljudi koji lete tim prostranstvom. Ujedno u sebi sam imao i određenu dozu straha kako je to gore vinuti se u nebo, u to nešto nepoznato, još kao dete. Nisam mogao da imam predstavu, ali me jednostavno zaintrigiralo da vidim to nepoznato kako može biti jednog dana i poznato. Sa 5 godina sam se sa ovog mesta sa roditeljima preselio u Bajinu Baštu. Sa dolaskom u grad, moj daljnji životni put je vezan za ovu zgradu i ovo dvorište gde sam proveo najlepše dane detinjstva. Upisao sam osnovnu školu Rajak Pavićević. Moje 8-godišnje školovanje je trajalo celo vreme. Igrao sam se ovde u ovom dvorištu sa svojim drugarima. U neposrednoj blizini mi je bila i škola. Već, znači, tamo negde počevši od 6. 7. razreda, kao i sva deca, tako sam i ja razmišljao šta bih dalje nastavio posle 8-godišnjeg školovanja, pošto u to vreme u Bajinoj Bašti nije bila srednja škola. Već sam se bio na određeni način opredelio u svojoj glavi da bih želeo da postanem pilot, tako da sam konkurisao za srednju vazduhoplovnu školu Maršal Tito u Mostaru, koja je davala kadrove za pilota. Konkurs sam uspešno prebrodio 68. godine, znači trebao sam da krenem na školovanje u jesen u prvi razred srednje vazduhoplovne gimnazije Maršal Tito. Ovaj zid na određeni način je sudbinski vezan za moju karijeru i moj život, jer sam ovde ta svoja dečačka maštanja bio nacrtao, a koje se stoje u sledećem. Ovaj prvi ovde amblem predstavlja amblem vazduhoplovne gimnazije Maršal Tito u Mostaru.
gdje sam posle 4-godišnjeg školovanja nastavio put u Akademiju vazduhoplovnu u Zadru. Ovaj avion je simbol Galeba i predstavlja taj školski borbeni avion Galeb, gdje sam uspešno završio tu početak, što se kaže, letačke karijere i stasao u pilota. Mislim, u zvanje sam dobio pilota. Ova sljedeća slika predstavlja MiG-21 koji je opredelio, znači, moj životni put i rad kroz profesiju gdje sam postao pilot supersoničnog aviona 1977. godine. Još jedan interesantan i zanimljiv detalj vezan za tu 68. godinu pred moj odlazak u vazduhoplovnu gimnaziju Maršal Tito sastoji se u sljedećem, što mi je tada moj profesor istorije postavio jedno, reklo bi se, filozofsko pitanje, šta bi voleo u životu više, da ceo život budeš magarac sa štitom ili junak na štitu. Ja sam mu bez razmišljanja odgovorio da bi voleo da budem junak na štitu, jer sam kao tad mlad već znao opasnost te profesije i tog izazova koje ona pruža i kad sam se već za to opredelio, onda i moj odgovor je bio adekvatan. ...24. marta 1999. godine u toku popodneva izvršio sam dislociranje sa eskadrilom, delom eskadrile iz Niša na aerodrom Ponikve, gdje se sada u ovom momentu nalazimo. Taj 24. mart 1999. godine razlikuje se od ostalih dana, što je te noći, negde oko 20 časova, počela agresija NATO na našu zemlju. Prelet na ovaj vojni aerodrom je izvršen u popodnevnim časovima, pri dnevnom svetlu, negde oko 17 časova. Po sletanju na aerodrom izvršeno je razvlačenje avijacije po ovim objektima za zaštitu, to jest po kaponirima, a ljudstvo je bilo smešteno od mehaničara i dela pilota u ovom podzemnom objektu. Sa kolegom Zorajom sam iz ovog dela podzemnog objekta prešao u ovaj gore zidani objekat, jednostavno iz razloga zato što je bilo hladno i pošto je dole temperatura bila otprilike na nivou minusa, rekao bolje da bar budemo, što se kaže, zdravi, a ne da se razbolimo. Sedeli smo u ovoj sali gdje je bio televizijski aparat i gledali smo program. Dok je ostalo ljudstvo radilo svoj program po rasporedu dislociranja i borbene pripreme. Očekivali smo, svaki dan, svakog momenta početak te NATO agresije, ali dok prve bombe nisu pale na ovaj aerodrom, još uvijek smo verovali da do rata neće doći. Prva bomba kad je pala negde oko 20 časova do 8, već je bio uveliko mrak i čula se strahovita eksplozija. Pogledali smo se ja i kolega, onako malo u čudu. Nije prošlo par sekundi, već je usledila druga eksplozija. Tu drugu eksploziju vidjeli smo i obris plamena koji je bio propratni deo eksplozije u blizini same piste. Pogledali smo se i rekao sam, ajmo mi dole na komadno mesto. Potrčali smo. Kad smo ušli u komadno mesto, komandir eskadrile već je bio na vezi sa operativnim glavnim centrom i samo mi je naredio, uzmi grofe kacigu i poleći, ja ću za tobom. Nije mi trebalo ni sekunda, razmišljenja, pošto sam već bio spreman.
uzeo sam samo kacigu i potrčao sa mehaničarima do aviona koji je bio dislociran nekih 30 metara u Kaponiru. Faza poletanja mi je bila najkritičnija te noći iz prostog razloga zato što pre mog uzletanja sa piste bile su pale te dve bombe i pošto je bila već noć uveliko pala, nisam znao tačno da li su bombe pale na pistu ili pored piste. A i noćni start nije bio postavljen, tako da sam poletanje izvršio u mraku. Kad mi se avion odlepio od piste, bio sam sav sretan što sam uspešno se odlepio i što mogu da krenem na zadatak zašto sam i poleteo. Moj sam čin poletanja prema neprijateljskoj formaciji aviona nisam smatrao samoubilačkim iz prostog razloga, zato što sam imao veru u sebe, u svoju osposobljenost i avion u kome sam leteo, u njegovu mogućnosti. I moj jedini i osnovni cilj bio je da poletim, da oborim po mogućnosti neki neprijateljski avion i samim činom sam izvršio svoj zadatak, a šta će kasnije da bude, to već je pitanje i odgovor za neko drugo vreme. Od datog znaka za poletanje pa do samog poletanja proteklo je nekih 5 minuta. U tih 5 minuta sažeto je bilo mnogo tih stvari koja su mi kroz glavu bila prošla. U prvom redu, u tih 5 minuta sažeto je celo moje školovanje, moj dečački, mladalački san da postanem pilot, pa do završetka pilotske škole i kasnije kroz profesiju moje stasavanje kao pilota lovca. Druga stvar što mi u tom momentu kroz glavu prošla bila isto i ona misao kad sam krenuo tim putem da postanem pilot mog profesora istorije, koji mi je bio onda postavio pitanje da li bih voleo ceo život da budem magarac sa štitom ili junak na štitu. Upravo ovaj moj čin te noći u tih 5 minuta dao je taj odgovor koji mislim da više znači samo moje delo, moje ponašanje nego da sam bilo šta i onda rekao, a i sada. Jedna druga isto stvar koja mi je bila prošla kroz glavu pre nego što se avion odlepio od piste, bila mi je zadovoljstvo što sam imao tu čast da među prvima poletim u odbranu otadžbine, jer je došao konačno i taj dan da jednostavno narodu ispostavim račun za ono sve vreme mog školovanja i mog profesionalnog bavljenja ovom vrlo zahvalnom službom.
vidjeli go, evo te da li nije. Mostić, pravo mostić na njega. Kako sam se zeznuo, majku. Pa nisam mnogo pogrešio, jel'a? 100 metara. Onaj most me malo, ja rekao betoniran most. Nije. Zdravo, Dobar dan, štovanje. Dobrodošli. Bolje vas naš. Kako ste putovali, dobro? O, malo je vruće već Vruće. počelo. Katica. Taman smo došli da beremo malne, a? Nema ni jagode i sjeni. A jagode? Jagode i sjeni. Pa odlično, ima znači posla, Ima. pa... Kamara. Nego, Znamo da se verujte mi, to je danas raditi fizički rad opuštanje za čoveka. Ono jes malo se umoriš, ali mozak ti je bar... Dobro, ono jeste sunce dok Kuća, gdje si kuća? Izvolite ovdje, pošto je Ovdje, boga mi, baš. Izvolite. Hvala. Ukućani već na poslu, a? Uredni, boga mi, svaka čast. Neće da uđu u čašu klade sad. Ovo, flašu ostavi, ja i ti. Ja ne pijem. Ne piješ, ali ono, kao Ja sam falš, prestao, ne piju ni oni na filmu, nego piju čaj. Pa da. Kao onaj Đoda u onoj seriji. Može li kici? Može. Lepu boju ima, prirodno. Evo, Kako ti klinac? dobar je sad, još 3 dana u školu poslije raspusta. Koji razred? 5 završava, ide na. Peti, ja. Ide na fudbal, trenira. Deki moj, eto, posle 11 godina opet se sretao smo, što se kaže, u malo boljim vremenima. Ako ništa drugo, bar sad nas sunce greje, onda je, boga mi, Onda je bilo... bila i hladno, noć, i zima, zima i još i rat. i rat. Eto, šta ćeš, sve to čovjek, što se kaže, Doživi. uz malo sreće i pregrmi Da. i dočeka i ovako neka, ajde da kažemo, da se nadamo i bolja vremena, majko. Nismo se nadali za rat, ali šta je veze da se nas... Šta ćeš. Bila je, boga mi, naš prvi susret, bila je noć. A to je bilo prve večeri, Da. 24. baš. Da. Prve večeri kad su nas napali. Jeste, deki kad sam, znači, se iskobelio iz onog padobrana i sišao sa drveta i popao se na proplanak, u daljini sam primetio samo svetlarnice, znao šta je ni gde je, razumiješ? I eto, ta svetla me dovedoše prvo do ovog tvog seoceta, a kad sam došao do ovog vamo mostića preko ove reke, pravo na tvoju kuću. druga nije bila u pravcu. Da. Ima jedna interesantna priča vezana za ovaj most kojim si prošao one noći, a to je da sam ga napravio baš onog dana uoči bombardovanja. I sada možda, da nije bilo njega, možda bi okrenuo na drugu stranu i šta znam. Pa jeste, što se kaže, ja sam svakako morao da pređem nekim mostom, a sad vidiš koja je koincidencija da si baš taj dan ga napravio, tako da me baš doveo kod tebe kući. Znaš, kad sam došao do kapije dvorišta, bio ti onaj auto unutra u dvorištu, austrijske vidim registracije i sve. Da, bili Ford. Reku u glavi, reku, pa verovatno naš čovjek neki na radu, znaš, koliko sam bio orijentisan, rekao, pao sam vamo, nisam pao na kosu, posle onog, rekao, katapulte. I kad sam pokucao na prozor i kad se ti, eto, pojavio,
prvo ovako, što se kaže, verovatno je za tebe bilo veće nekako iznenađenje kad smo Sjećam vidio se, u ovoj kombinezonu. Bilo mi je malo neprijatno, vidim kad ciga, šta je sad ovo, mada su najavili bombardovaće nas sigurno, ali ko se nadam, neće Možda oni... pomisli da je pozivar, a? Ne smiju oni na nas da udare sve, nadao sam se to i gledam. Vidiš, deki, ta moja noć je počela, što se kaže, sa prvim sumrakom uzbudljivo. Da. Od mog poletanja sa Ponikova pa do prizemljenja kod tebe, što bi se reklo, blizu dvorišta. Kako je tebi krenula ta noć? Jesi očekivao uopšte da li će biti rat ili tako? Pa najavljivali su preko medija, ali sve se to učinilo kao neće. I te večeri raznosio sam pozive ljudima. Tu bilo mi je malo i neprijetno, mahom su to sve moji drugari, prijatelji. I kad sam se vraćao u kući, ovdje u ovom delu, vidio sam avion idu u niskom letu. Šta je ovo rekao? Pa Niška je već najavila da su gađali Batajnicu, čini mi se. Da, Batajnicu su... Rekao, ovo mora da je njihov. I vidi se lepo prasak, pogodak. Rekao, super. Eksplozija. Eksplozija. Sigurno su u njihovog, rekao, naši smakli. Međutim, posle izvjesnog vremena, pola sata, 45 minuta, vidio sam dolazi čovjek, iznenađen malo. Da. A najviše od svega toga mi iznenadilo što se baš pogodilo isto u prezime. Naša komunikacija, što bi se reklo. Komunikacija, kako sudbina to dovede da se ljudi... Pa ja nisam očekivao, mislim, znaš, prvo sam bio sumnjičav, rekao, gde sam došao, u koje selo, kod kog domaćina, razumeš, vidim još auto strani registracija, kad si mi rekao Milutinović, Milutinović, rekao, ovo nešto sudbinski izgleda. Da, sudbinski. Se poklopilo. Bilo je isto problema posle sa onim glavnim što je donosio pozive. Gdje vam je taj pilot? Rekao čovjek, kod mene sedi kući. Fotku znaš da je naš. Pa na čovjek, isto prezime, nosimo i ovo kako. Pa i se ga pretresi, je li imao oružje. Rekao, ima kacigu, ima pištolj, škorpion. Pa ste uzeli, zašto da uzmem našem čovjeku? Da ga razoružamo, a? Da. Pa Boga mi, što se kaže, prijela mi je tad ona rakica, još uvijek se sećam. A i sad uvijek držiš kvalitet. Tako da sam ono što se kaže iskoristio taj moment kad sam došao to kod tebe da se javim svojim ovim najbližima da je sve u redu. Ipak, znaš, verovatno je bila briga kod svih. Pa svi su brinuli, kolege i porodica. Baš mi je drago što si došao da mi pomogneš i evo sad ću da ti pokažem
kako treba da bude seno, dobro da se osuši, da bi se poslije toga vezalo, izbaliralo i prevezlo kući. Dobro, znači to se sad samo ručno uradi, mada može i mašinski, jel tako? Može i mašinski, a ovo malo gdje je zeleno da se okrene, Da, kao na primjer ovo Da. ovdje da se bolje Da. se suši. da. I onda vežemo to u one balice, kocke Da. i vozimo kući. Sad ćemo malo ručno, malo mašinom. Bolje malo ručno da se razmrdamo. Da, evo ovo gdje je ovo zeleno. Došao sam da se razmrdam. Da. Da bi Daćeš mi sad. Dobro. Pa da kažeš da li ja to dobro, da li znam, da li je teže ovo ili voziti avion. Pa ja mislim da je ipak teže voziti avion sad. Nije, Boga mi. I ovdje treba znanje. Ja mislim da to dobro radim. A? Super, odlično. Malo ćemo tu ručno, poslije mašinom i to će biti dobro. Sad se tu uradi jedan red, pa posle idemo ovako uzduž. Pa posle drugi red, da. Drugi red. Aha. Ja mislim, deki, da posle 1 hektara prevrnutog ovog sena naučio bi dobro posao. Pa, Slažeš se? ja se slažem s tim. Mada mi. možda i manje. Pa da, Ne mora baš hektar. da krenemo od hektar, pa ćemo onda da stignemo i do 100. Koliko si ti do sada? Preko ruku? Ne znam, nisam brojao, Nisi, dosta. a verovatno je bilo puno toga. Bilo je puno dosta. Ajmo sad da napravimo malo pauzu, ako se slažeš, da popijemo malo vode. Ovo Važi, nema sunce problema, nam je, Boga sunce mi, je jako, u peku. vrućina. Izvoli. Hvala. Znaš šta, ovo je mesto, što se kaže, posle 11 godina da sam došao, a ima neku, Boga mi, simboliku. Vidiš i ovaj tvoj ovdje plac sa livadom. Jer koliko se sećam, tu noć, 24. marta 1999. godine, s padobranom sam pao otprilike tu gdje je ova šuma, malo više prema potoku. A ovdje na obodu šume jedno 10-15 metara malo ispod. Aha. Tu smo našli padobran sutradan. Da. I U Krošnji je bio. u Krošnji još je uvek. bio. Smo morali da posečemo Da. drvo jedno, ali strah nas je bilo da nas se šumar ne ljuti da mi to drvo ne uzlopotrebimo, pa smo morali da ga pozovemo da on to Sa padobranom da ga markira, jel? Smo morali da ga pozovemo da on to odobri. Kad je odobrio, onda smo Vidiš, završili mislim, posao kako sam ja završio na tom drvetu, sad ću da ti ispričam ukratko. Znači, moj zadatak tu noć je bio u tom momentu pre, znači, mog prizemljenja na drvo, s avionom da sletim na aerodrom Niš koji je otprilike u ovom pravcu i trebalo mi je jedno možda par minuta. Znači, bio sam pripravan u avionu za tu fazu sletanja, smanjio sam visinu, brzinu, trebao sam samo da izvučem stajni trap i faktički za jedno 4-5 minuta da dotaknem pistu. Međutim, u tom momentu mi se desilo to što se desilo, a to je bilo odjednom u momentu su mi se popalile sjelice u avionu koji su mi signalizirali da sam ozračen sa radarom, razumeš? Dok sam ja razmišljao šta može da bude, razumeš, jer mi je indikacija davana sa zemlje. Znaš, imaš, da ti ne objašnjam, ali imaš, znači, ozračenja sa zemlje, imaš iz vazduha. To je meni bio signal sa zemlje. Verovatno sam pomislio, shvataš da je to sletni radar sa aerodroma u Nišu, tako da nisam baš mnogo obratio pažnju. Međutim, to moje razmišljanje je prekinula eksplozija koju sam osjetio, udarac, znači, pozadi aviona i oko sebe plamenu loptu. Pogledao sam, razumeš, prvo što sam u momentu uradio, javio sam da sam pogođen. Avion se odmah angažovao u padanje negativno, opterećenje i pokušao sam palicom da izvučem avion iz tog nepravilnog položaja. Međutim, palica uopšte nije reagovala na te moje komande.
Sljedeće što sam uradio je, javio sam, iskačem, uhvatio se za ručke za katapult i povukao katapult. S obzirom da je noć tad bila, verovatno si ti sećaš vedra, milijardu je zvezda bilo na nebu, ja mislim. Bilo je fino. Kad sam se katapultirao, prvo što mi je kroz glavu prošlo, gledajući samo znači to nebo i te zvezde na nebu, kroz glavu mi je prošla ona scena, ne znam, nekad si gledao, znaš, na filmu Kosmonauti, kako lebde u kosmosu, razumeš, svemir oko njih, zvezde, tako je meni u tom momentu bilo u glavi. Uopšte sam, razumeš, zaboravio i da sam se katapultirao i da je rat. Ne, rekao kako je lepo, znaš, lebdiš u kosmosu, milina, mir, tišina. Iz toga me, što se kaže, opijenosti neke preseklo kad se padobran otvorio, onaj moj, i kad sam krenuo prema zemlji. Onda sam čuo taj, znači, tupi udarac. I pogledao sam iznad sebe i vidio sam kupolu od padobrana. I tad sam već postao svestan da sam, razumeš, izvršio to katapultiranje i da sad ja sa padobranom padam prema zemlji. U tom propadanju nešto me udaralo, razumeš, po desnoj nozi. Ja sam, znaš, pomislio, prvo u glavi, rekao, možda mi je od onog, znaš, katapulta otpala desna noga, pa sad znaš, pa trljak udara, pa onako sam pogledao krišom da vidim šta se dešava i vidim gurtnu od čamca koja mi je bila prikačena za mene. Razumeš, vidim gurtnu i čamac ispod mene kako leluja. I on, znaš, sa tim lelujanjem gurtna me udarala u nogu. Već sam bio u situaciji da vidim avion koji je već bio na zemlji u plamenu, u jednom koncentričnom krugu. I onda sam sad i dalje propadao, gledajući sve to oko sebe, nisam imao osjećaj gde padam. Mrak je bio totalni ispod mene. Dok sam u jednom momentu osjetio da granje neko ide oko mene. I onda sam bio svestan, razumeš, da sam upao u neku krošnju drveta, čini mi se da je bilo ogromno. Bilo je dosta veliko drvo. I zaustavio sam se tako sa padobranom u krošnjama i ostao sam da visim. Vidio sam do zemlje otprilike da treba jedno par metara. Sad šta sam uradio? Bilo je otprilike jedno 7-8 metara. Pa i ja mislim tako, koliko sam mogao da ocenim. Sljedeće što sam uradio, otkopčao sam gurtne od padobrana, uhvatio se za onu granu, priljubio je i preko te grane došao do stabla. I onda sam se ni stablo spustio dole na zemlju. Sljedeće, pogledao sam malo oko sebe, vidim da je malo strmo, uspeo sam se uz tu strminu i došao sam na ovaj proplanak. Tad je bio još mart mesec, nije ovo bilo ovako ozelenilo. Tako da sam vidio u daljini svetla kuća negde, razumeš, tamo malo u daljini. I kad sam se popeo na taj proplanak, u tom momentu je prilike iz onog pravca, ja mislim prema Kragujevcu, letela krstareća raketa. Znači, u tom momentu šta sam pomislio u glavi, ne znaš šta ću, kako ću, gde ću, nego samo rekao misao što nisam taj katapult imao kasnije, jedno 10 minuta, jer ja sam i ostao bio u vazduhu upravo kad mi je otkazalo osnovno naoružanje zbog tih krstarećih raketa. I tad bi mnogo, mislim, bilo krivo taj moment, rekao, bar da je nisam video sa zemlje, mislim, mnogo mi teže. Bar da sam je vidio iz vazduha, ne bi sigurno stigla tamo gdje je bila pošla. Pa normalno. Tako da sam, znaš, kad sam se popao na taj proplanak, krenuo prema svetlima, ispostavilo se tvoga sela, došao do tog mostića koji si ti napravio taj dan i došao do tvoje kuće. To je tako nekako. Sve se Moje i Predragovo poznanstvo i prijateljstvo traje od davnih 60. godina, jer smo stanovali u istoj zgradi, igrali se u istom dvorištu, u kome je Predrag, imajući afinitet prema crtanju, naslikao
avione već u srednjoj školi, što je predelo dalji njegov životni put. I te fotografije me svakodnevno posjećaju na našu ranu mladost. Znajući da je Predrag završio obuku na supersoničnom MiG-29 u Sovjetskom savezu, znao sam da kada je počela NATO agresija, da će Predrag biti jedan od prvih pilota koji će sa svojim MiG-om uzleteti i započeti borbu sa mnogo nadmoćnijim protivnikom. Ali ne i bolje. To je trajalo iste noći kada je počela NATO agresija. Strahovao sam za njegovu sudbinu i život, ali je oko 2 sata pozvao me telefonom i rekao da je oboren negde iznad Kruševca, da je uspeo da katapultira, da nema težih posljedica, da to saopštim rodbini, što sam i učinio. Tu radosnu vest sam primio sa olakšanjem, da bi posle par dana Predrag došao u Bajinu Baštu na oporavak. I da napune baterije za nove zadatke. Mada je trebalo da ode na detaljnija ispitivanja, jer katapultirajući iz aviona bili su veliki napori za njegov organizam, gdje je on i pored toga pokazao krajnju hrabrost, profesionalizam u svom poslu i odnos prema poslu, tražeći od svojih kolega da dobije novi i bolji avion i da krene na novi zadatak, gdje sam ga ja ubeđivao i molio da to ne čini, pa srećom da je se NATO agresija i približavala kraju, u tome nije imao potrebe i sve je se završilo sa srećnim krajem. I ostao mi je nedovršeni posao. Da, on jeste pričao da je učen i školovan, da je imao zadatak, želju i volju da obori 2 do 3 protivnička aviona, bez obzira na posljedice po njega i njegov život, što je, mislim, za svaku pohvalu i priču, da nemam komentara. To su iskazali i ostale moje kolege. Kako da ne? Koje su isto mojim stopama te noći krenuli. Ali mislim da nam je na ipak... određeni način bili hendikepirani, ali ne svojim neznanjem i stručnošću, nego već nekim, višim, što bi se reklo, okolnostima. Opet je zadovoljstvo da pričamo sa živim herojem, da nastavimo naše započete mladovačke i dečačke priče sada u penzionerskim danima. To će se ostvariti neki određeni nastavak puta preko naše dece. Jeste. Sretan sam i zadovoljan što mi sin upisao za pilota, tako da će na određen način se nastaviti ne samo tradicija moja, nego već i naše čaršije, koja je iznedrila mnogo pilota. Jasno, Nikola će nastaviti put na kome je tata stao. Nadamo se. Da. Opet sam...
Jesi bre Skolski, šta mi radi ljudi? Eto je. Kuvam se, koji ti, verovatno. Kuvamo se da bome. Jesu domaćice nešto skuvale, a? Ništa nisu skuvali. Pa dobro, majku, na što to liči? Otvori se mesni nared. A mesna i pašteta. Aj, i pašteta. Navikli smo u vojsci, jevi ga. Nije bilo pečenog jagnjića. Nije bilo slabo. Samo za 1. maj 29. Da. Uf, te, ovo je stvarno Pakleno. Gdje Purtić? Odveo Velju, Pavlovića i Goricu Nešović da slikaju za kuće od Zorcine barake u stvari. Ove kako dolaze do zgom. Ove regataše, a? Da. Eto Imate taj da slikaju, pičku. ima ovako. I sliku i ton, kad udare oni Da, trubači, brati. ići će posle i na Rogačicu. Treba izgledati, koliko idu sati oni? Jedno Ne znam, 5-6 u sati. 11 su krenuli, evo pa nije, evo ti, u 11 su krenuli iz Peruca, sad 1 sat, koliko, 2 sata su nije trebalo do Peruca, toliko i do dole, to ti isto kilometar. 4 sata. 4 sata, da. Treba izdržati sunce. Treba izdržati ovdje kamo na Čamcu. Bijeli Školski, jel se sjećaš ovo kad su nam davali onaj sutlijaš u obdaništu, zabavištu, pa kako si stalno išao na repet, odmah se moglo vidjeti će biti Vojno lice. Napirat se navuku rado. Tako je. Pa mogu ti reći da mi je omiljeni danas sutlijaš od slatkiša. Najlakše sprema. Dodaš malo mlijeka, malo vode. Kad nema mlijeka može i na vodi. Može i na vodi pošećeriš malo da vam ne... Malo vanilice A udariš. jeli, čim su vas hranili tamo u Rusiji kad ste išli da učite ove MiG-29 da vozite? Kakva je ruska klopa u vojsci njihovoj? Znaš kakve je, svi su smršali u prosjeku 10-15 kila. Da. Jedino se ja ugorio. I to je još oficirska klopa bila, nije... Da. Čime da rana u sirotinju, da obično vojnike u ruskoj vojsci? Krompir, lepo, šta? Dobro, znaš, Konzerve ima, da. treba samo da ti se organizam adaptira, pošto je to bila mešovita kuhinja, bilo je to i ovčetine, i svinjetine, i ribe, kad se slože oni mirisi da crkneš. Pa pošto su bili internacionalni centar, razumeš, bili su i Arapi, i ovi, i oni. Treći svet, znamo ko je tamo bio. A različite im, što se kaže, kuhinje. Pa dobro, prežive se, znaš, bitna je adaptacija, posle toga. Da, tebe interes je samo da letiš, boli tebe uvoz. Hvala Bogu. Sjećam se kad ste nagovarao da letiš sa MiG-om 29 i da ispališ na Miloševićevu kuću, da leti rakete i da zbrišeš u Rumuniju, sad bi bio nacionalni heroj. Imao bi pare. Imao bi pare, izbjegli bi bombardovanje, to je treba bude pre bombardovanja. Rešio bi problem. Rešio bi problem, sad bi bio maršal avijacije, imao flotu od 4 aviona i zato ovi možda neće ni da obnavljaju flotu da ne bi tako nekom palo na um da nagovori da ispali jedaj Bože Borisa Tadića. Čuti, ja sam jednom u šali na eskadrili tako nešto rekao kad je trebao da dođe na poligon naš Čentu da gleda kako smo dejstvovali na zemaljske ciljeve i sad je onako u šali zezanja, kažem, rekao sad mi je prilika da rešimo neke probleme, razumeš, pošto će biti Milošević sa svojom vrhuškom golom. I skinuo me iz plana letenja, bre. Pa nema, to je državna bezbednost. A joj šale, bre. Ko se radi, pa nisi trebao se šališ. A tu tvoju priču neko da je čitao i da je pročitao ranije pre nego što se to desilo, verovatno ne bi ni leteo. Pa dobro, slušaj. Ne bi šef kuhinje. Ovo može da interesuje ljude, recimo, kako si, koliko ispravnosti ti aviona, kako si navio sad, ili ti kompas nešto nije bio, baš i mene interesuje kako da si ti to uradiš da bi mogao da, to si mi pričao da ti kompas nije bio dobro. Pa imaš i magnetni kompas ako ti otkaže žiromagnet. Pa radi li bar magnetni kompas? Pa radi on, ko i na brodiću. Da, bome, lepo. Znači bili ste spremni za... Ma da.
Bili ste Bili smo spremni dejstvo. za noćno noćno dejstvo letenje. sa magnetnim kompasom. Dobro. To se ne vidi noćni magnetni kompas, nema lampicu, a? Ima lampice, Ali nije pa presigurno. do duše u ratu je nijedno sredstvo zemaljsko nam nije ni radilo, tako da ono nije imalo ni svrhu. Eto, mogao si izbjeći rat da si pošao na vreme. Sad je kasno, poslije penzionisa, ne možeš više da dejstvuješ po političarima. Društvo moje, ja kad dođem u našu divnu Bajinu Baštu, kad vas četvoricu vidim kao da sam video celu Bajinu Baštu. Jer smo, što se kaže, odrasli. Ovo već danas, neko drugo vreme, više od 60% ljudi i ne poznaješ. Od onog zadnjeg našeg nedeljko viđenja čujem da radiš na nekoj knjizi o našim Bajinobaštanima. U stvari, to je biografski leksikon Račanskog kraja, koji obuhvata mnogo likova koji su obeležili prostor i vreme ovog Bajinobaštanskog kraja. I tu ima više pilota, znači osim tebe ima još dosta pilota koje smo i nazvali vitezovima neba. Znači počevši od Raše Kljajića, pa preko Ljubiša Manojlovića, Milije Pavlovića, Milana Pavlovića, pokojnog, Rada Ranđelovića, također pokojnog, nažalost. Znači, svi su oni u tom leksikonu obuhvaćeni kao deo neke priče, nekog leksikona našeg kraja. Ono što je posebno impresivno za mene, to je da svi i ovi koji su stradali na svojim zadacima letačkim prilikom obuke i vi, vas dvojica posebno, Rašo Kljajić koji je izletio 6. aprila na Hitlera, a ti na NATO avijaciju sa ponikava ovde naših. Znači, sve vas karakteriše jedno srce koje stvarno treba čovjek da posjeduje da bi mogao tako nešto da uradi u životu. I zbog toga su mi kao Bajinobaštani, a mi tvoji drugovi posebno ponosni. I zbog toga što kaže, volimo da se uvijek posjetimo, posebno kad dođeš ovde. Vrlo nam je drago da se družimo. Pa vidi, ja što se tiče Rače Kljajića, čoveka sam upoznao kao dečak i svi mi. Znači čovjek koji je odlikovan u Drugom svjetskom ratu, jer je posle tog obaranja 6. aprila prebegao sa kraljevom vojskom na Sinaj i uključio se u RAF da leti za njih. I u bici za Tobruk lično ga, Montgomery odlikovao. I sad, čovjek koji je za mene i za tebe, za sve nas, klince, veličina na određeni način, bilo je meni bar čudno, a verovatno i tebi, da čovjek, sa takim znanjem, sa takvom veličinom koji je postigao kroz svoju profesiju, spao na to da zarađuje za život tako što je na cirkularu sekao komšijama drva. Strugo drva. Da, strugo drva, mislim. I to je pošten posao na određen način, ali opet, to mi je opet nekako čudno bilo. Nisam mogao da spojim nikako u glavi te dve stvari. Njegovu veličinu i taj posao koji sad radi. Verovatno je mogla država da ga iskoristi na neki kvalitetniji način. Interesantna priča. Pazi, kao klinici bismo se divili tome. To je tebi vjerojatno bio idol. Ti si krenuo u tu priču. Ali sada s godinama vidimo, nikad nisi dobio zlatni letački znak.
Ako ga ti nisi dobio, koji si se katapultirao to veče, koji si pošao na to, pa ja ne znam ko treba da ga dobije. Znači, tako je vjerovatno slična priča i sa Rašom Kljajićem. Znači, država jedno vreme to nosi, posle zaboravi svoje junake. Nadam se da nećemo mi u Bajinoj Bašti to zaboraviti nikada. Pa da ti kažem, kad već pričamo o tim mojim kolegama, konkretno Milan Pavlović i Rade Ranđelović, su pošli mojim stopama jer smo se znali i na određen način bio sam im idol u smislu profesije. Znači, volili su i oni, a i interesovali su se kako to sve izgleda i na određen način sam ih uputio da krenu mojim stopama. Tako da mi je mnogo žao što još uvek nisu u životu i verujem, s obzirom na njihov kvalitet koji su posjedovali kao ljudi, kao piloti, da su mogli još dosta toga da pruže i da daju doprinos na određen način državi. To je nesporno, to je sigurno. Sad ja ne znam kakva je proporcija u odnosu na broj tih pilota koje jedna sredina daje. Ja mislim da smo mi kao ovako malo mesto koje, kada se ti krenuo, nije imalo više od 3-4 hiljada stanovnika, ipak dao toliko pilota, pa su toliko od njih stradali. Mislim da je to u odnosu na druge sredine mnogo jaka cifra. Šta misliš o tome? Pa dobro, na određen način i jeste, ali nije samo u pitanju nekad i kvantitet, nego je stvarno kvalitet koji se iznedrio. Jer stvarno, mislim, i Milan Pavlović je bio pilot vazduhoplovno-opitnog centra. Znači, vrhunski. Rade Ranđelović je bio na funkciji komadanta puka na lovačkoj avijaciji, na MiG-u 29, koji je uvežbavao, znači, program za prikazivanje na ovim mitinzima. Tako da, stvarno su bili kvalitet, a da ne pričamo o Raši Kljajiću, druga dva pilota, nisam imao prilike nešto posebno da pratim njihov put, ali pretpostavljam da i oni su tu negde sigurno u toj klasi. Kada si ostao bez aviona, pošto si imao mjesec dana zabranu kao i svi tvoje kolege koje su oborene, ti si pristupio našoj jedinici. Znači nisi iskoristio tu poštedu, niti bilo šta od onoga. Pa da, to je bilo tako vreme da nisi mogao, što se kaže, da ostaneš hladnokrvan na dešavanje u tom momentu. Gledaš njihove avione, kako lete, kako bacaju bombe. Prosto se osjećao nemoćan. Ja sam tako to doživljavao, pošto nisam imao u tom momentu ni letilicu, a i zbog lekarske zabrane nisam mogao ni da letim. Tako da sam iskoristio to vreme s tobom da idem u tu raketnu jedinicu i zajedno smo išli da dejstvujemo sa PVO sistemom. Sjeća se one situacije jedno večer šta smo doživjeli. Sjećam se svih situacija. Kad smo bili oko Indije, kad smo lansirali raketu, poslije toga kakav je bio postupak bežanja i... Pa to je bilo uhodan sistem, znači kad lansiramo raketu da upalimo vozilo i da promijenimo poziciju. Da. Što dalje od mjesta događaja? Da, tačno tako, jer oni su faktički satelitski i avaksima locirali šta god je poletelo ili doletelo sa zemlje. Tako da su odmah slali rakete ili ove bespilotne letelice. U tom momentu to kad smo uradili, neću to nikad zaboraviti, nakon 5 minuta sam se okrenuo tamo gdje smo bili na onoj poziciji i primetio sam neku svetliću kuglu da leti prema nama.
Pticu rugalicu. Da, ja sam pomislio u prvom momentu krstareće raketa, ali su rekao brzi majko. I ono, znaš, kad sam vam rekao, pazite, krstareće rakete, sad sam gledao ono na koju stranu jarka da se bacim, razumeš, kao čekam još malo, znaš, da dođe. Međutim, ona se uštopovala na ono mjesto tačno gdje smo mi bili. I jedno na 100-ak metra iznad zemlje svetlela, jedno 2-3 minuta, ugasila se i nestala. Ajde, živi. Sa srećom, i da zdravlje. Ne treba nekdo se ti nešto tako. Samo je problem taj što ne možemo, daj mi samo ovu torbu istu na cigara. Znaš šta je fora? Fora je što ne možemo, ček, sad ovdje slikam, dobro, čekaj, sad ću se...
Ne, ima i ovdje uspred.